Ipak ćemo razgovarati sa mojom koleginicom Brankom Lasković o jednoj temi koja podjednako zanima i muškarci i žene, a to su današnji standardi lepote, šta je nekada bilo privlačno muškarcima, a šta je danas. Da li se nekada višak kilograma smatrao seksipilnim, a sada odbojnim? To ćemo pitati Branku Lasković. Branka, dok si se šetala Beogradom, šta si zaključila? Da li su Srpkinje podlegle trendovima i da li mogu da pravdaju epitet lepotica? Miloše, mislim da mogu i mislim da žene iz Srbije važe za žene koje su lepe i svi nas prepoznaju po toj lepoti i složit ćeš se i ti sa mnom. A kada pričamo nekako o lepoti, ja se upravo nalazim u jednom kozmetičkom salonu, odnosno salonu lepote i razgovaram sa našom glumicom, pored mene Milica. Miloša, Milice, nekako smo u pravom trenutku izabrali ovu temu kada sam vas pozvala danas i rekla šta je tema, vi ste upravo rekli pa dođite, ja se sređujem. Da, pa evo, ja sam bukvalno do pre pola sata bila u Vili Kanački na snimanju i sad sam, pošto Ada Kanačka uvijek ima lepe sređene nokte, došla ovde u Biju salon da sredim te nokte, tako da ne sređuje Ada te nokte, imam devojčice moje lepe koje to rade za mene. I namestilo se to da je priča o lepoti, a da smo mi baš u salonu lepote. Koliko je danas nekako se promenio taj standard lepote današnje devojke sa 20 godina kako izgledaju nego recimo kada ste vi imali 20 godina? Pa u moje vreme, pošto imam 53 godine, mislim, nisu postojale sve ove plastične operacije i čudesa, mislim, nisu se tako koristile i mislim da je to bilo lepše i bolje i mislim da je svako imao svoj neki karakter i osobenost i svoju osobenu lepotu i prosto mi je to bilo lepše. Sad mi se nekako čini da sve žene liče jedna na drugu. Mislim, svako radi naravno šta voli i šta hoće, ali znaju moje devojke ovde, ja volim da se negujem, volim aparaturnu kozmetiku, znači aparate koji vas neguju, možda dubinski ubacuju neke serume i neke kvalitetne supstance, tako da ja sam za negu, a ne za ubrizgavanje igle, operaciju i nož, to ne daj Bože ako zatreba u smislu zdravlja, onda, eto, mislim da se treba čuvati za to. Koliko je teško kada nam je nekako nametnuto sve to danas, kada gledamo društvene mreže, pa i medije, serije gde svi izgledaju savršeno, koliko je teško nekako ostati dosledan i prirodan, odnosno nekako sve žene misle da će se upravo dopasti muškarcima ako su baš savršene. Kako je vaše mišljenje o tom? Pa ja mislim da niko ne zna zapravo šta je savršeno, svakom je nešto drugo savršeno i zato je divno što svako može naći nekog koji će njemu biti savršen. Ja kažem, nisam da svi budemo isti, da svi budemo unisoni, tako da ja zaista jesam protiv tih ubrizgavanja i pravljanja ljudi da su šabloni i roboti i plastika. Prosto volim prirodno i mislim da i muškarci vole prirodno. Ja ne znam zašto žene se odlučuju da ne žele da ostare. Mislim da je privilegija ostariti. Privilegija je dobiti neke bore i biti stariji, jer to znači da živite. Samo ljudi koji, nažalost, nisu živi, a umrli su mladi, ostaju zauvek mladi. Prema tome, iskoristite vaš život najbolje što možete, živite. A bore i sve to, to je normalno. Ne možemo uvek biti bebe. Zamislite da treba uvek da budemo bebe ili deca. Pa, ovo je život. Da budemo i stariji. I Bože zdravlja, još stariji i još stariji. Da li nekada razgovarate sa mlađim generacijama upravo na tu temu? Da li vam nešto kažu, da li ih posavetujete pa kažu samo ćemo nešto malo da korigujemo, da uradimo, da se našminkamo? Pa, ne znam, ono, ja mislim da svi znaju moj stav da je da se ne ide pod nož, da se samo neguju, da se, da, ono, naravno, budu uredni, idu u kozmetičke salone, idu kod frizera, neguju se, sređuju se, naravno, devojke da se šminkaju, što da ne. Ali ništa agresivno, ja uopšte ne volim ništa što je agresivno. To je moje lično mišljenje. E sad, i mislim da starost nije ni u borama, ni u tim nekim stvarima. Starost je nešto drugo. Videla sam, zašto to kažem, pre možda 10 godina,
na jednoj naslovnoj strani jedna divna gospođa koja je tada imala 70 nešto godina, bila je toliko isfotoshopirana da je imala ten devojke od 17. Međutim, ona i tad nije izgledala mlado. Znači, nije starost u tim borama, starost je nešto drugo. Starost je da vam se vidi u očima vaš život, a mislim da nema ništa lepše nego da se vidi život, da ste živeli. I zato, zašto, šta fali? Neka, ja volim sve svoje bore i ožiljke. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu. Ja vas sada ostavljam da nastavite sa ulepšavanjem. Znam da imate malo vremena, da. Pa evo, Miloše, čuli smo našu glumicu Milicu Milošu, šta kaže na ovu temu.